Lenji mali dabar. Bilo kakvoj brani da je reč, uvek ih grade stručnjaci. Ali u građenju brana od balvana dabrovi su nenadmašni. Da vidimo ovu vrednu porodicu dabrova. Nadam se da ovaj mališa zna šta radi. Izgleda da tata dabar drži sve konce u rukama. Aha, evo i najvećeg lenjivca u celoj šumi. Kakav dan! Tata je očito ljud i kaže mališi, ako ne počne da radi, završit će kao krzneni kaput, koji naravno neće on nositi. Ali to malog izgleda nije mnogo potreslo. Pobeći ću. To ću ja da uradim. Da kako da ću pobeći? Da kako? To je i uradio. Ali posuje put mrvicama hleba u slučaju da će se predomisliti i poželeti da se vrati kući. Međutim, ptičice su pojele sav hleb. Znate šta? Mislim da se mali izgubio. Mukni. Odjednom se pojavio stari zli vuk, tek da mu napravi još veću frku. Molim vas, pomozite mi. Ostavio sam mrvice da nađem put do kuće, ali ptice su ih pojele i ja sam se izgubio. Vidio sam mrvice kod starog drveta. Hvala. Oho, krznar. Odlično se uklapa. U ovom trenutku mališa je shvatio da će se tatina kletva ispuniti i da će postati krzno. Zar je ovo naše mališi kraj? Za našeg sirotog mališu niko neće spasti od strašne sudbine. Ne brinite, nije sve izgubljeno. Iznad šume kruži super miš.
Eto tako je, zahvaljujući Super Mišu, Mališa opet bio kod kuće. Ali više ne zabušava. Sad je vredni dabar.